Za mladog beogradskog inženjera voćarstva i vinogradarstva Pavla Đorđevića pre dve godine otpočelo je sa pravom, možemo reći, novo životno poglavlje. S ciljem da objedini stečeno akademsko znanje i želju da na trpeze vrati zdravu hranu, krenuo je u potragu za idealnim gazdinstvom. I pre nego što se nadao, pronašao ga je u mirnom, zelenom i ušuškanom krajoliku Valjevske Kamenice. Zato nam odmah po dolasku s ponosom pokazuje svoju oazu, izvor seoske hrane o kojoj se sve dalje i glasnije priča. Sam brend Organela nastao je prošle godine, tako da nepuni godinu dana postoji taj brend, a jako brzo je stekao popularnost kod ljudi, posebno kod majki sa malom decom i trudnica, jer su upravo prepoznale ceo naš koncept i jednostavno identifikovali su se sa nama i mi sa njima. Počeli smo da razmišljamo kao oni šta je to njima potrebno, šta im to fali u gradu da bi oni nadomestili sve što im fali što se tiče, naravno, voća, povrća i zimnica. Nismo odvojili ni jedan dinar za potrebe marketinga, nego jednostavno organskim putem smo došli do ljudi. Jednostavno, od usta do usta preporuka, vi čujete, preporučite, dođete, svratite, jednostavno to je najbolji vid marketinga. Svestan i sam kao dete s gradskog asfalta da je na pijačnim tezgama postalo skoro pa nemoguća misija pronaći povrće s ukusom poput slatkog i sočnog paradajza, prvo se upustio u organsku povrtarsku avanturu, a nakon toga priču su oplemenile koke. Nije isto kada uzmete jaje od koke koje živi, nažalost, u kavezu, ili kada uzmete jaje od koke koje se slobodno šeta, jede šta ona želi, šta nađe, kako se snađe. Naravno, mi ih malo dohranjujemo pomoću kukuruza i pšenice, ali ne koristimo konvencionalne načine da ih ishranimo. Pavle nam kroz šalu priznaje da nije bio svestan šta sve zapravo raste na njegovom imanju. Zato je čas u prirodi koji je održala njegova rođaka pažljivo saslušao. Shvatili smo da kopriva nije samo korov koji se nalazi svuda i ne da nam da prolazimo jer peče, već ona je jestiva, zdrava, možda se upotrebi kako za spravljanje čorbe, variva, tako i za čajeve, tako i za organsko đubrivo, i mogu da se naprave preparati na bazi koprive koji služe kao insekticid. I počeli smo da je gajimo na neki način. više ne suzbijam. Prošle godine se prodavala tako što na kućnu adresu donosimo gotovu čorbu u tegli. To je jedan proizvod, drugi je bila sveža kopriva, treći proizvod je bila barena kopriva. Pokušali smo da produžimo njenu sezonu. Ona je dostupna samo tokom proleća kada su vršni mladi listovi prisutni. Mi smo nakupili veliku količinu koprive, oprali je, obarili i zaledili. Napravili smo pakete i onda smo nju prodavali tokom cijele godine. A poseban iskorak Organela Team načinio je eksperimentalnom proizvodnjom slasne vesnice leta na jednom hektaru. Sad se nalazimo u našem novom zasadu jagode. Prošle godine smo je posadili. Apsolutno ni sa čim ne prskamo jagode. Ja ne znam osobu koja radi ovo na ovaj način, zato što je vrlo rizična proizvodnja jagode i u konvencionalnom načinu uzgoja, a kamoli u organskom, a ovo naše možda je korak dalje, da apsolutno ni sa čim ne prskamo. Vrlo je mukotrpan rad, zato što korovi niču sa svih strana. Kako padne kiša, on raste brže od jagode i mi pomoću naših 10 prstiju moramo da se ratosiljamo tog korova. Zašto smo se odlučili na taj korak? Osobe sa kojima poslujemo su rekle da li imate jagode koje su neprskane. Ja sam trudnica, imam malo dete, hoću detetu da dam. Znamo da su jagode, možda voće, ajde kažem, koje najviše nakuplja i zadržava svih pesticida, jer postoji mogućnost da jednostavno da ih ne tretirate. Mi smo rekli može, šta bude biće, ne znamo. Odnosno, to je naš koncept šta rodi, rodi. Kada krene berba za 2 do 3 nedelje, bit će i ko prvi njemu više. Zato Pavle preporučuje da se svi zainteresovani prijave ranije i osiguraju zdrave plodove za svoju porodicu na vreme. A s obzirom da je Organela priča nastala s dušom, napore ovih mladih ljudi koji su se okupili prepoznali su i podržali mnogi.
ne biste verovali koliko nam se ljudi samoinicijativno javilo da da neki doprinos. Znači, to nije investicija, to nije pomoć. Nikome nismo tražili nešto, nego se ljudi javili, dali su nam sadnice šljiva, sadnice jabuka, treba da stignu pilići. Jedna firma se javila koja hoće da nam napravi put. Javljaju se volonteri, to isto je interesantna stvar. Kažu, jao, kad možemo da dođemo, hoćemo da radimo, ne treba nam ništa, samo želja jednostavno za boravkom u prirodi, želja da rade nešto, to je fantastična energija. I takvi ljudi kad nam dođu, ispune dodatno celu priču. Sve transparentno, svako može da se uveri, da vidi kako radimo, šta radimo, tako da ste svi dobrodošli. Čuli ste. Zato kada vas put nanese u ove krajeve, ne ustručavajte se, svratite i častite svoje najmilije pravim i, nažalost, zaboravljenim ukusima seoske hrane.